Nisam ni počeo vezu, već sam se uženio, razveo i prevario, kako novine pišu. Priče i naslovi Darku Laziću ne prestaju, neki su tačni, mnogi nisu, pevač odlučio da stavi tačku na neke priče jer ima očigledno svega preko glave. Darko reši da progovori u odnosu sa bivšim ženama Anom Sević i Marinom Gagić, deci Loreni i Aleksiju, ali i u životu sa novom devojkom Barbarom Bobak. Da li si zbog Barbare izabrao Novi Sad? Novi Sad sam volio ranije, najljepši mi je to grad, nekako sam ga zavoleo. Naravno i zbog nje, jer je ona već tamo i zašto da ne. Kako izgleda zajednički život sa Barbarom? Jako sam zadovoljan, super se slažemo, razumemo se i to je jako bitno. Kakva je Barbara, čime te osvojila? Ona i ja smo dosta slični, ima mnogo toga. Kada bih počeo da pričam, nikad kraja. Najbitnije je taj neki zajednički jezik i to razumevanje, prag tolerancije koja mi jako odgovara. Bavimo se istim poslom i razumemo se. Nisam ni počeo vezu, već sam se uženio, razvoju i prevario kako novine pišu. Ne planiram više ništa napred, neka ide sve svojim tokom kako ide lagano. Ne piše se ništa bez povoda. Pišu dosta toga većinom da, ako ti neko da povod, neko nešto kaže, ne znači da je tako. Razumijem kad sam ja o pitanju šta god uradim, od muve se pravi slon, toliko sam zanimljiv medijima da je to neverovatno. I dalje se pitam zašto ja, zašto preko moje grbače, zašto svi preko mene hoće da postanu poznati, popularni, zašto sam ja toliko bitan. Veruješ li ti meni da je istina mnogo gora nego što se priča? Naprimjer, Olivera u mom životu nije niko i ništa. Marina je moja bivša devojka s kojom imam dete. Olivera je moja koleginica s kojom sam radio par puta. Sad su oni i Marina najbolje drugarice, nisu mogli da se podnesu zato što je Marina bila ljubomorna na nju, jer smo radili par puta zajedno. Ne znam odakle Olivera da upada u ovu priču, prepiske neke. Svi znaju da je Instagram profil nisam koristio 4 godine, da je bio hakovan. Pa priča da dok je Marina bila trudna, da sam bio s Oliverom. Tada sam bio u banji, godinu dana sam bio čak nepokretan.